Ima posla je rečenica koju se nismo nadali da ćemo skoro izgovoriti. Međutim, situacija u kompaniji Jumko je nakon usvajanja UPPR-a, iako teče rok za žalbu, upravo takva. Posla ima dovoljno, ima čak i više nego što može da se uradi. Znači, interesantno je da smo zbog toga morali da otvorimo i pogon u Bujanovcu kako bi animirali jedno 100-130 ljudi da rade za potrebe Jumka, jer verovali ne možete da nađete kooperanta u našem kraju. Svako ko bi želeo da se bavi long poslovima, šivenjem, može uvek da se javi u Jumko, i ako ima ovde radnike, ako ima bilo koliko deseta, 50 radnika, nije problem, znači, a nedostaje mu posao, može da se javi. Mi imamo problem sad sa kooperantima, jer nam treba što veći broj ljudi u konfekciji koji zna i koji hoće da nauči da šije. Tako da je to jedna povoljnost i jedna šansa za mnoge koji žele da se bavi nekim takvim biznisom. Dosta je sklopljenih poslova, što obezbeđuje mogućnost i za povećanje zarada zaposlenima, bez obzira na to što se radi o nisko profitabilnoj grani. Da je dosta dobro, dosta, da može bolje da bude, može da bude, da to smo svi svesni, i zbog toga smo uradili UPPR, da bi bilo bolje, da bi mogle plate da se povećavaju, da jednostavno ovo što ste rekli malo pre, da ne budu niske plate ovde kod nas, nego da pokušamo da to izmenimo i da jednostavno žive svi bolje u ovom kraju. Menadžment Jumka je donao odluku o isplati stimulativnog dela zaposlenima po 5.000 dinara na osnovu kvaliteta. Plan je i da se takva praksa nastavi, a sve to naravno zavisiće od kvaliteta proizvoda.